Ajde, da vidim, možda imaš nešto nas pitaj. To je to. Imamo mi pitanje. Ko je, bre? Kako ćeš da prineseš to do svadbe? Nosit ću ja, To je niko naša neće stvar. vidjeti. Evo ti peškir. Peškir od ozgo i to je to. Šta, ko će to I vidjeti? sve će biti, prvo, počet će sumnja među ukućanima kad budu gledali šta ti to nosiš, to je... Prekri tako da se ne vide ove reklame. Pametniji će možda i ukapirati. Tako. Čipsi, ali vidi se. Ivane, to je deo zadatka i vi morate da smislite način. Sada možete da napustite ispovedonicu. Smejat ćemo se sad. Ne. Sad, mi ćemo da hodamo ovako ispred tebe. Ajde. Moramo da se pozdravimo. Sve bre, odmah. Ajde, nemoj se ovako smeješ, idi smiri sediš se. i onda ćemo da menjamo, ti ćeš ići polako na moju levo, ti ćeš da ga pokrivaš desno. Moje desno. Da. Ti idi iza Idem mene. ja ispred. Ajde, Ispred obojicu. idi ti iza mene, evo, ti idi. Vidi ga Crnogorac kako gleda. Ajde, idem ja, sad. Ajde. Nema, idi bolje.